bukvalno, možda čak i serijal. Ovako, snimat ću vlogove, pošto putujem za Grčku, tako da bit će najvjerojatnije, kad se vratim ću to sve da naravno izeditujem i sve ostalo, ostajem 2 nedelje, znači 14 dana, tako da to će najvjerojatnije biti minimum 10 vlogova, će biti sada, naravno od samog početka kako krećemo pa sve do dolaska. Vidjet ćemo, najvjerojatnije ću snimiti čak na samom početku kako društvo, pošto da imam sreće, imam jako dobro društvo, dolazi njih 3-4, možda čak i 5 ljudi da nas isprati, samo i eto tako. Tako da uživajte, bit će sprdi, samo iz toga kažem. Pozdrav! I evo sad polako krećemo, tu smo. Golupčići! Trebalo sam se našminkati. Naravno, mi dole, ovo je već krenuo. Ovo nam je ispraćaj ovdje dole. Ćao. Jeste da ništa skoro nismo uhvatili. A to je toliko nebitno, bitno smo čomi, ja to tako ćemo, što? Ja, pa ovo super ovdje ovako. E pa to sam ja. Ja, dušu da. A Ranko... 2 metra napred tako. Meni tamo. A viš ti koliko ti nogu imaš tu? Treba to skratiti. Ranko, to treba skratiti, bre. Ne može da stavi. Spusti ovo, jel? Viš kad ću ostaviti. Ja, jako je ovo. Ljudi moji, poželite mi sreću ako ovo ovako počinje. Mama, ja te volim. I evo, stigli smo napokon u Grčku, evo nas. Ovo je naša soba, apartman, kako god. Elmos Tours. I ovdje smo se sjedali. Ajmo sad dalje. Kuhinja. Može da prođe, koliko toliko. WC. Higijena. Namiro. Moja soba, najvredna kao i uvijek. Dobro čumijeva, to je sve sređeno, lepo, naravno. Da, mirite, rasite tamo, sve pogledajte. Terasa. Zajebance, snimaj to tamo. Stavi na... Terasa. Čekaj me, mirite, čekaj. Samo da dogovorim jednu stvar. I ovako, i sad idemo na plažu. Invincible. Evo, stigli smo na plažu, neki već uleću unutra. Naravno, najnormalniji. Leže. Opa. To nam je glavni čovjek večeri, renta kar.
Ajmo, buđenje! Ajmo, doktore! Ajmo! I vidite njega, on ne može da ustane. A i otišla mu je malo i tetovaža. Skina tetovažu na dušiku. I ljudi moji, tako je isvanuo novi dan. Stvarno je. Treći dan. Ovo je Hollywood. Sine, ljubavi, dođi da vidiš nešto što se desilo. Njemu je tetovaža otpala, ljudi moji, da li je moguće? Kako? Dobro jutro. Dođi više. Da šta? Houston, we have a problem. Šofer! Gle, leva. Sad nemoj da zjebaš ako vode, zapravo vodu. A šta je rekao, možemo iza onog crvenog? Da. Ale gleda bili. Ćao, mača. Kako volim ovaj režim, ljubav, ja? Idi bre, 2 konjske snage, idemo! Ajmo čovi. Čekaj. Pa jebeti mamu! A si me zajebao. Ranko, šta je to tamo? ovdje? A? Ne, polako, puši. Evo školjke. Ajde se bacimo da... Ajde sad pokušao. Ajde drži tamo cenjeno. Ajde tek sad ću pravo se spustim ovako. Zahvatio? Pa to ti je bobica. Što će ta mala bobica? Nije bobica, nego bobica. Bobice! Motaj malo vamo ruku još prema Bobi. Bobi. Bobi? Bobo, nemoj da ispadneš. Kurljenga Ksenija. Ono, ovdje je topla voda, druže, ovdje niko nije dospeo. Motaj tamo. A to je mala bola zakačena za veliku. Šta ti misli? Da vidim kako je ova velika, skreći tamo. Krenimo. Al vrti malo jebate. Pokreni rupa. Pa kurac. Mi skači. Šta gledaš, ajde. Ajde! Ajde mini. Ajde čko! Aj ti iskoči, pič. Pa ajde, ja sam iskakao. Vidi ga. Sad vrti. Nećemo. Ajde kupaj se još. Kupaj se malo, šta sada? Vidi ga. Aha. Opa. Šruku. Zato ja neću da shvatim, pa da ne mogu kako Pa izvući ćemo te. Kako sam smatan, neću popeti Oh. A na brodu imam sve. Može. Da ja ću. Ajde skoči šta. Ajde. Aj, ja, šta je za tebe, bro? Pa skači jebate. Ajde čko. Ajde čarni. Čekaj da okrenem, ne. Svi se brodovi zovu kao ti. Sad odali. Ćao, vidio se mate, ga zajebamo se bre. Ma ko se Nećemo pobeći. A brate, znaš ti koliko koštaju te papuče? Koliko, 5 eura. Mi sad vijamo moje papuče. Po sred mora. A, pazi Al da motam, druže, ovo. Evo. Al udari bovu. Ovdje ni 2 konjske snage ne pomažu. Konap. Evo ih. Dok još plutaju, dobro je. Nemo sad do tore. Mili. Zavirat ćemo ju uvati. Pa ništa ćemo mi, ajde. Skačit ćemo mi.
Jebela Stalenkom. Ajde po patu. Pa ti si ih bacio, ajde. Možemo otići do njih. Ajde, skači! Mi se ih vijemo već pol sata u krug. Blup. Nema više čomija. Pa ne po telefonu jebete! A šta uradi čoveče? Sjeba telefon, sjeba papuče. Pogledaj. Jebat ćemo mamu ako mi se sjebe telefon. Obriši ga. Čekaj, da ga vidim kako tone. Tamo, čekaj, tamo. Do you speak English, brat? Evo, a to su, krenuli smo. Ajmo. I krenuli smo, uzeli smo novu opremu. Jao. Hi. Jao. E sad će ovi vlogovi. Pa ima da... Koliko sad možemo? Čekaj, koliko Ranko dugačka ruka, pa možemo pod vodu. Jao. Eto, male zajebancije smo uzeli ovo, koliko nas je izašlo oko 18 eura. I Uno! To ćemo morat ćemo... Falilo, koliko je? Falilo nam je jedno... Koliko je? Skoro evro, da. Skoro evro, znači skoro, to je skoro 120 dinara po današnjem kursu. 120 dinara, ti znate. Možda 122. Ako je 122, onda se ne isplati. Idemo da vratimo odmah. Dobri neki ljudi, Bog ti vas. Pospusti, ja kontam stvarno, da odemo tamo do kraja leta da im skidamo cene, samo tako. Evo je ona baba, zaka ona koje su obudane što nas otkupile. Ali nas je ona Moramo i mi. poslala u supermarket da kupimo sandvičak. Da, supermarket, znate, odete tamo, kupite jedno pile i onda od pileta morate napraviti svaku stavu. Ajde, spremni. A da? Ja bi još otišao tamo. U 3 pičke materine. Kod fontanu. Prost Ja sam se lijepo fontanu. dobio bukven. A kesa? Ja? Znaš, ovdje se javite ljudima, a oni joj kažu njau. Ja, stvarno je, ovo je treća osoba koja, ono, kažemo ćao, pa njau. A ovaj je rekao lijepo haj, a ovaj je Ovo, rekao njau. Evo već smo stigli. Ozbiljno? Pa eto, Ti ti tu. stvarno je, kapije. I tek kad se uživimo, ovo proleti na vreme. Nemoj onda više nećemo snimat. Sam se nadam da mi se ne drma ruke, znaš, onda ne bude. Pa ne drama se, viš da, čega im. To će morati Ranko da drži, pošto znate, on ima onaj biceps njegov. Ali jako mi sumnje naša desni listi. Sad oni peku roštilj. A mi dolazimo lepo na gotovo. Što ću ja morati da perem sudove u hladnoj vodi. Ako bude bilo vode. Ako nema vode. Još pa kad se zapeče ono, joj. Sutra neće biti dobro. Ja, Nikog na terasi. nema nikoga, evo da vidite ako uspem, ako ne sjebem ništa, nema nikoga na terasi ako sam to snimio. Ako nisam, imam ovo tek par minuta, tako da oprostite mi. I Čujemo tako. gospodu. Koja? Koja? Da ništa, ali se čuju. A bitno da se čuje, uvijek se kladim da su sad unutra nova varijanta piju. Imaš i ovdje ovo? Doktore, što si skinuo bravicu? Ne radi piču. Sad kao ne radi.
Večeras pravimo ove lignje. Sad ćete vidjeti kako to, naravno, profesionalni kuvar koji je završio kuvarsku školu i profesionalni mesar, naravno, koji će da snima ovu situaciju, kako mi to pripremimo. Znači, imamo malo to ne smrznute lignje. Uzmite, naravno, najveću, jer to malo je I elegantno je samo i molite Boga da vas ništa. Kada ispršće, još najte da to odrutim. Gledajte da se ne zaleti. Ako se zaletilo, gdje velika lijepa nema. Kao u ovom slučaju. Samo okrenete, vidite to tako. Kako bi te Jimmy Liberty rekao da je idealan. I ovo je jedna gotovo. Preživet ćemo. A one pozicije nemam bojom pročiti. Nemam. Ajmo. Sljedeća. Ovo je bukom završen. Uzmi rukom. Obrši me. Eto. Nek ti je sve sreće. Ko? Ovo me razočarao. Pa oni ugasili. Krčka makar na jedan. Na trojku ide. Ne, pa brate, spržit ćeš. Neću. Spržit ćeš na 3, bre. Jedan. Samo krčka ovako na jedan. Ništa ljudi, kad budemo spremili sve, pokazat ćemo kako to izgleda. Ćao. Ako priš... Ćao ljudi. Ćao. Spremam sve suviš. žurka DJ Aris. DJ Aris, mogu Yes. kakva će to muzika biti? DJ Nele. DJ Šone, yeah. Yeah. In the mix. Motherfucker. I tako. Daj mi malo da snimamo ovako, Daj. Spremni smo ljudi, vidite. Skockano, spremno, sve. Sve napačeno. Nele, Tu je tu Mili. je Čomi, tu nam je devojka, jedina u kući, najbolja. Jedina kako može biti. Evo, sprema se Maja, bebica, Nele, šta je. I tako ljudi. Misli da je taj kurac. Jo, a kako proleti? Kako bi onda nema ništa iza, pa mi odleteo dalje još. Već ćem beži! Uvijek isto. Ajde, čo mi, proleti! Ne mogu nogom. Nemoj, rad. Nemoj. Ne, pustit ću mi je. 500 uvek. Vid? Ovako. Pustit ću mi, ali ću to da vidim kako proleći kroz mašinu. Dobar mi lak. Ti ćeš više laktom udarit nego... Bravo meni. Ljudi, se sećate prošlog vloga, prošlo letovanje, ovo je... Se ne sećate! Onaj mora, Ksenija, aj povuci. Vuci. Još, aj jače. Čko? Hajde, Ranko. Ranko je pušač. Ranko to ima profesiju. Ovo je To je ona rekla. Ćemo mi? Profesionalac, nema dalje. Kad preživimo, pošto smo koktel već popili. Što misli ja? Ajde ja.
Vuci to, brat. Dobro, ja znam. Al, brate. Ali treba pušiti da izađeš, brate, da bi povukao. Kad povučeš jedino jako, onda... Trebalo bi to tek da zavučemo to. Bac kameru. Samo fali donesi, ja. Nemoj probije. Idemo. Ksenija, gdje smo se uputili? Otkud znam? Što je najgore, niko ne zna gdje smo krenuli. Ali bitno je da idemo. Io vorrei andare a fuori. Sajdi posle legete teleka. Sad šta poroš ti? Neće voda brata, ali baciti, evo viš baciti ovaj. Viš? Ne ovako bacaš ko Bog se mazo. Još kako, evo, vidi kako je stav. Snimaj se, snimaj. Snimaj ovaj vam brod. Snimaj brod. Ajde. Da ja. Kurac, da lete mi opreme. Baci sad, baci, baci! Ajde, lepo je tako. In the wake of dawn, I see you shine. When I feel that heartbeat
fly so much higher, fly so much higher, fly so much higher, fly so much higher. Skylines and clouds are below us now. Skydive back down. Oh, take my hand, don't let go. Skyward bound. Noge malo hajde bude da kažu. Evo greje, dobro ako greje. Bo mi ovo ladi sad. Ono ti ladi si mi greješ. Nemoj. Sad više nisi zanimljiv. Jebić. Ja sam opet pakir. Ja. Ne riktaj se, manje će da boli. Inače sam udario nogom. To me in darkness when there's no more light that you can see. I'll take us back to times when lives were similar and times that all seemed easier.